Eto, dobrodošli u naš novi video. Kao što smo jučer najavili, da ćemo ići danas na Rebro, obaviti mog danas njel. Je 20.12. Tako je. Ja to govorim zbog videa, kad će izaći video od poredu vide. Da se zna. Da. Jučer je bio 19. mi smo išli, kud smo išli ono na... Ajde, najavljivali smo na, da snimamo. Da, bili smo jučer. Klovićeva. A da, Klovićeva i sve to skupa. Za mene obavlja, za mene između ostalo, pa za... Eto, šta drugo ljude ti reći? Opet da vidite na našem dobro poznatom putu. Da. Na Rebro. Da. Eto, šta drugo reći? To Ivan je ostao. Zgrade. Ivan kod bake. Da, kod baka je stigla kod baka je došla kod nas. I Ivan je s njom. Da. Doma da ga opet ne mučimo. Pa dobro, zato što danas nije toliko hladno baš da. Jako. Nije. Ali da ga baš ne razvlačimo stalno po vani. Da. Eto, baš kad smo krenuli ja i supruga od doma, onda smo pričali. Uz YouTube vam ne treba nikakav posao. Baš kaže supruga. Ja se pitate kako to letio da vidite kao posao, pa tako. Što od YouTube-a? Ovo što vi gledate. Vidite, gledate. To su sati i sati provedeni u snimanju, u montiranju. Tako je. Kao što reče jedan naš dobar prijatelj od kojeg kopijemo, kupujemo. Ono što se ne vidi, a to je montaža, to je uređivanje videa, to je sve preko 1000 sati provedenih. Da. Za računalom. Tako je. I za mobitelom. Tako je. A to što sad govorimo da može se dobro živjeti, može se dobro živjeti. Samo treba biti jako, jako dobri videi i na tome radimo. Ovaj... I dosta ljudi koji će nas pratiti. Da. A šta ću vam drugo reći? Bez ljutnje, kako vi god Hrvatsko doživljavate i ne znam kaj u Hrvatskoj. Ovako video kao što sad mi snimamo, samo da je neki vlog ovak bez veze, čak ne mora biti bolnica. Sjedni po gradu. Mi bi dobili preko 2000 pregleda u 3 sata. A kaj je ovo? Usred ničega to kako živjeti. Šta je ovo? Kaj ste svi bolesti? Ne, nek se nije. Kaj ste svi? Razak, gle. Ma govorim za ove pješake, ne za auto. Aha. Da, od YouTube-a se može živjet. Ja kažem, super zi. Vani da, ali još Hrvatska. Pa i mi ćemo izaći. Teži jedan. Malo. Da. Recimo da smo jedna, da ću točno reći, jedna Ana Zibare, onda bi to išlo. Da, nahvalila se u svom jednom kratkom videu da je ona najbolja youtuberica i ne znam kaj, mislim sramota. Svi to jako dobro znamo, još onako rogneš, gas bezobrazno, ono. Svi smo tebe željni što ti postojiš, malo previše si je žena umislila neke stvari i to, tako da, šta bi drugo rekao, malo si je žena više stvari umislila u glavu, ja znam da je ona youtuberica, da joj je suprug, fotograf, viđam ga. Da je ona novinarka da. I da u svoj posao još radi to. Da, viđam ga redovno po trgu kad prođem, redovno ga viđam, tak da ono, ne znam šta bi rekao, ali dobro. Nećemo ništa govoriti, nećemo govarati preko. Nećemo, ali znam da je žena puna sebe, to je jedna stvar. Druga stvar, mi ćemo se isto okrenuti prema YouTube-u. I danas, sutra, Gordani uopće neće trebat posao da radi sa nekakvim starcima ili nekakvim poslom o kojem se ovisi svaka minuta. A za par godina možda budemo imali i druženje sa fanovima. Da, bit će mi tap, bit će mi tap, bit će svega. Tako da, eto, baš neko veče, meni je krivo sa mamom, sam tad razgovarao. Malo mi je mutna slika, probat ću izravnati od sunca. Dobro, vidi da ostavite, ne možeš. Baš sam razgovarao sa mamom, prije druge javila nam se
jedna fanovka koja nas prati pod eko par i pod eko obitelj. Pa ne znam, samo je rekao da nas prati, a sad ne znam. A dobro, gle. Od kad? A nema veze. Da li novije ili starijih datuma, to ne znam, i pozdravljam tu osobu ako gleda ove videe, da. Sve i ove videe ako neće sjeti Draškovićeve da naveće, nek se javi na naš Instagram, bit će nam drago. U naš inbox. Da. I tako, eto, šta ćemo reći. Ja sam opet na Rebru, ovaj put mi je supruga pratnja, poštavim stalno ja njoj. I tako. Upoznaće moju doktoricu, pošto sam ja imao priliku upoznat njezinog doktora. I to je to. Da. Osu tri dana. Eto. A mi idemo prema zelenoj zeleni. Pa drugi put će možda i naši klina upoznat doktorica. Pa možda. Vidjet ćemo kad ćemo se. Tako da. Eto, magnet. Nažalost, neće moći prikazati. Jel nije naručen, mislim naručen je, ali me nije niko pozvao, tako da ono. Ne znam što bi čovjek rekao više, žalost. Ako ti nisu pozvali, znači taj datum koji bi trebao imati, imaš taj magnet? On nema, trebao sam biti od 12. mjeseca i pa, do doktorice, ne Poljakovića, eto ga. Pa jesi dobio ti datum za pregled? Za pregled Poljakovićke? Ne, Bože, ne za pregled, nego za magnet. Nisam. Ne. A to su oni rekli da trebaju zvat, da ti daju termin. Da. Baš je ah. Šta će te pita, budeš trebao ići i kirurgu? Ja mislim da će čovjek dobiti napad bijesa. Ne znam. Nisam se kod njega još naručio, ali moram se naručiti sa magnetom. Pardon. Tako da, eto. Dužno poštovanje doktora, nisam htjela ništa vaše reći. Ma ne, ali kaži. Ne znam, ljudeki. Eto, mi idemo pred zelenu zgradu. I ako stignem, javimo... Da. Eto. To je to. Da. Makar opet kola i nekakve bolesti po bolnicama. I ne znam šta bi čovjek više. Šta bi rekli? Eto, ljudeki. Vi mi je viroza, sezona. Da. Ja ću vam snimit da vidite u koju zgradu idem. To je na 4. katu. Na zadnjem zgradu. Da, isto ovaj dan kad ste vidili da sam vam ja išla, tamo da. Ide i... Da. Čepluk. Tako je. Kako lijepo ovo za čepluk. A jučer sam se prijavila preko njega na zdravstveno jer mi je isteklo i budale mi nisu dali nikakav obavijest da mi je isteklo zdravstveno. I sreće da sam se ja sjetila da se moram prijaviti, ali da je zbog kuže oko često puta oko maloga, ja nekad i smetnim zumom to da trebam nešto napraviti, a još sam prodninala ono. Idem i na kraju se nešto se izdogađalo i nisam otišla. I sad sam skoro ostala bez zdravstvenog. Da, dobro. Pazite, obvezatno zdravstvenog. Budemo pričali, kad se budemo vraćali malo više o tom problemu, sad ću vam pokazati di ja ulazim. Evo ga, ljudeki. Eto, dragi naši jagodi. Bili smo u zelenoj zgradi, obavili smo... EEG, doktorica je valjda dežurna danas, pa je u glavnoj zgradi na intenzivnoj nezi. Treći neurokirurg. Tako je, da, tamo su nas prebacili. Eto, počeli, tamo su prebacili i tako. Eto, kaže doktorica da je sve u redu, nalazi sve u redu. Jedino moram piti malo više vode, pite Boga zašto. Ali dobro, pa pijem vode koliko mogu. A ništa, bom otišao u vodovod. Bom otišao u vodovod. Pa citernu naručuje citernu. Svaki dan imamo. Budem ko Ivan, kroz Dudu si na Vuko i Duda ću. Joj, daj. Da. Da.
to je to. Morali bi mi i malog šopa da ne bi i njega to zakačilo. Znaš? Da. Stvarno, ne, nije to da... Ali ja ga svaki put... Znam, ali... ...tjeram, ali ne mogu mu ovom silom dudu. Sad je već on dosta velik i može se ovoga... Znam njega, ali stvarno se je. Sad nije, kad mi je to doktorica rekla... Ja znam, a ne možemo ga, ja ga tjeram da pije koliko hoće, koliko može. Da. Ne, trebali bi kupiti... Koga? Šta otvorimo što? Pa dobro, budemo sutra. Pa možda ga šćajemo uspijem na tjedan da pije vode. Čekala je šup gutlje čaja i 20 gutlja vode, barem. Da. Za njega je što uvijek dovoljno. Nek recimo pola litre vode, ali ne, ono, ne odmah, ne može to odmah. Nek pol litre vode popije barem kroz dan, ono, od jutra do popodneva i drugih pola litra od popodneva do na večer. To bi bilo dobro. Da. Da, mislim da se to još ne računa kao voda i voda, baš ono da pola litra popije, nego da popije 2-3 žlice, 4 gutljaja, 5 gutljaja da popije. Da se još računa ako djete na... Ako djete sisa da se... Skoro pada. Da. Da mu ne treba ništa drugo osim majčine od mlijeka. Dobro, ako kod nas je drugačija stvar. Jer on ne sisa, on pije djeći u... mliječnu formulu. Da. Pa ne znam šta, ali čekaj da ja kinem. Mislim, može, pa nećemo dvije kapi vode naštetiti. Mislim, može pit, jer je nama mliječina da može. Je. Koji zubić. Veri. Ništa ko je dobila. Ime žmigavac. Moraju na guzima žmigavac. Samo nemaju auspuha, jedna ni druga. Da. Eto, ljudeki, moramo. Kole robot u Finjskoj. Samo se stvari pored tebi. Kaže da izgleda njegov rad izgleda po zujanje od ovoga... Kako se zove? Ono kaj se diže u zrak. Aha, propeler. Ne propeler, nego... Čim se pregledaju zgrade dok su oštećene, ono što je ovom robiju bilo nastradalo. Dron. Dron, ko dron da zvuči. A samo pored tebe progovori ko živo bilo, ko duh da se stvorio pored tebe. Pa čuj, Bože mi. Pa tehnologija ti ide dalje. Nemaš ti tu. Pa dobro, to njima dobro dođe, oni imaju jako hladne zime. Pa je, istina. Istina. Eto, ljudeki, šta drugo reći? Mi smo za danas gotovi. Da. Obavili smo sve i gledajte nas. Ponovno. Ili u sutrašnjem, ili možda još danas nekaj skemijamo. Ali... Budemo. Da, danas je kaj četvrtak. Da, sutra je petak, sutra je naš malen na repertuaru. I eto, budemo... Sutra budete gledali dugi vlog, danas je bilo kratko. Da, danas je bilo kratko, ali slatko. A sutra ćete gledati malo duži. I to je to. Vidjet ću. Da, mi se odjavljujemo. Jeste, mi se odjavljujemo, a vi znate što vam je činiti. Share, like. Tako je, share, like. I to je to. Da. I lijepo bi volio da zatvorimo godinu sa 2000 pretplatnika. Da. I sa malo više pregleda. Da. I to bi bio nama poklon. Za novu godinu. Tako je. I svi koji mislite voditi biznis, YouTube kanal svakako preporučam, jer u ovim... Ne znam, na početku dosta teško skupiti to određeno vrijeme, 4 sata gledanja, ali posle se lijepo isplati. Tako je. Jer stvarno, da se toga živjet, nije kako ne, da se lijepe cirke dolaze, i eto. Pa dobro, zavisi kako su kvalitetni videi. Da. Kako procijene na oni da su kvalitetni videi i toliko plati. Tako je. Eto. Sve što vam kaže moja supruga, to vam ide kao da sam vam rekao ja. Ne a do toga... Ne mogu, ako se neću provalim. Da. A mi se vidimo. Mi se vidimo. Pozdrav.
Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, maleni je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. datum govorim da se za kada je mani. Da, da je, čekaj, 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od Bože 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav. Ivane, ej, ajde pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Ajde. Zovi. Ivane. Mapuću se njema. Ivane, pozovi ljude da pogledaju svi naše videa. Ajde. Ajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Ajde, mi te moramo slušati. Ivane. Ja bi tu su prst. Ivane. Alo. Uuu, koji pobjedić.